Koncert je održan ispred gerontološkog kluba, tako da su se zvuci ravnice širili prozvikom, što je privuklo još veći broj meštana. Super, super. Zadovoljni? Jesam. Ja u stvari ne pripadam ovde ovom okrugu, ali eto, došla sam s komšinicom. Super je, super. Meni sve što oni organizuju, meni po mome, za nas malo, eto, da neko vodi brigu o nama, meni je odlično. Super, odlično. Fantastika. Tako treba. Svaka vam čast. Članovi ansambla Ravnice kažu da su počastvovani što ih je gerontološki centar pozvao da sviraju za korisnike gerontoloških klubova, koji su inače ljubitelji takve muzike. Zaista moram da kažem da je velika čast kada nas gerontološki centar pozove, da ovim dragim ljudima, našim sugrađanima, pružimo malo zadovoljstvo, skromno, jer samim se tim ističemo i stavljamo u najveću poziciju i promovišemo humanost kako je ovom gradu zaista potrebna. Do sada je gerontološki klub organizovao ovakve i slične koncerte u mesnoj zajednici Centar 2, Bajnat i sada na Prozivci. Zadovoljstvo nam je da mu dugo domaćini tamburaškom orkestru Ravnica. Pa ideja je, znači, mi se uvek trudimo da što učinimo bogatim, plemenitim život naših najstarih sugrađana i otuda ta ideja. Dolazi proleće, lepo je vreme da iskoristimo svaki slobodan trenutak i da ga ulepšamo. Pa, gerontološki centar kroz mrežu gerontoloških klubova nudi različite sadržaje i korisnici ovih usluga i naši najstariji sugrađani mogu da zadovolje svoje različite interesovanja ovoga puta u vidu muzičkog programa. Nakon nekoliko koncerta u gradskim mesnim zajednicama od sledeće nedelje, gerontološki centar će iste organizovati i u van gradskim mesnim zajednicama koje imaju gerontološki klub.